Deni, tu negdje smo pri kraju. Pa treba da napravimo nastavak. Da li je srpska najveća greška bila 18. godine? Jeste. Ne može dilemu nikako. U novijoj istoriji, da. Nakon odlaska Turaka. I... Aleksandar je bio najveća naša istorijska greška. Šta kažu izvori, je li bio on stvarno mason 33. grede? A to je potpuno nebitno, to je meni smešno, to je zamena teza. Masoni... Kažu da je Jugoslavija masonska tvorevina. Da je... Ne, nego su šoferi. Svi ovi koji su napravili Jugoslaviju, vozili su automobili, imali su vozačke dozvole u levom džepu s leve strane. I to je tačno. Kao što je tačno da su svi masoni, pa na zapadu su svi masoni. I na istoku su svi masoni. Šta mislite? Hrvatskoj ima veliku aferu, baš traje ovih dana oko masona. Ma to je budalasno. Dvojica visoko pozicioniranih ljudi. Pa ko kontroliše masoneri? Pa britanska služba. Pa ovdje u Beogradu se javno hvale da su masoni, pa nikom ništa. A polusvet se hvali, nosi prstenje i tako dalje. Mislim, to je sve smešno. Stišće kod ukovanja. To je bila čuvena anegdota kad su ovome... Što je pisao Hazarima? Pisac... Pavić. Mijedrugu Paviću, koji je bio brat, ponude, kaže, gospodine Paviću, da li želite da budete veliki majstor? A on kaže, meni je dovoljno što sam Mijedrug Pavić. Znači, kada je neko i nešto, on nema potrebu da bude veliki majstor, da ima 33 i tako dalje. Masonerija od 1 do 3 je izvaredno... Andrić je bio masona, bio je vrlo, vrlo talentovan i moje ispoljavanje. Vrhunski obaveštajac je bio. Vrhunski obaveštajac. Znaš ko je bio vrhunski obaveštajac? Isto koga je naša država, Predrag Milojević, dopisnik politike. Da, on i sam to govori da je bio... A politika je... Ribnikar je bio sovjetski agent. Osnivač politike. On je Ribnikar što je dobio od Rusa, od NKVD-a je dobio štampariju u Pragu. On je što je dočekao Tita na... Na Darko Ribnikar. Darko Ribnikar, da, bio mi, njegov unuk mi je bio glavni urednik. Ribnikar i Jaša Rajko. U svoju vilu je primio Tito. Jest, u Botićevu ulicu. I on ga je dočekao na željezničkoj stanici. A preko puta je kraj iz komanda. A s kojim autom su otišli? Kolima nemačke ambasade. Tito je došao kao agent Weiss. Abverov agent. A šta je interesantno? Ko je vodio Abver? Kanaris. A Kanaris je engleski agent. Kao što je Hitler engleski agent. Kako otkrio onda je Kanaris engleski agent? Mislim, 42. i 43. on razgovara sa ministrom spoljnih poslova Rumunije i kaže da Britanija mora da dobije ovaj rat. I naravno da Kanaris nije ubijen, nego je prebačen u Ameriku. Kao što je šef obaveštene službe za istok, Abverove, Gelen, napravio BND i pomogao da se napravi američka obaveštena služba. Jer sva agentura CINA na početku prema Sovjetskom savezu je bila nemačka agentura.